Svi turistički poslanici, hotelijeri, ugostitelji slažu se u jednom. 2023. bila je znatno bolja nego prethodna, ali rekorde koji su postavljeni 2019. godine još niko nije uspeo da obori. Specijalna bolnica Merkur na korak je od tih magičnih cifara. Po brojkama, baš sam jutros gledao 195-6 hiljada noćivanja, fali nam nešto malo da dođemo do 200 hiljada, i fali nam možda 10-15 hiljada da dođemo do najposećenije 2019. godine. Jedan dobar napredak, iskorak u svemu je urađen u ovoj godini. Opet, najviše sam zadovoljan, ja kao direktor, dobrom i kvalitetnom radnom snagom i velikim prijemom koji je urađen u ovoj godini. Mi smo uradili, od kad sam ja direktor, najviše prijema u ovoj godini i to je država zaista izašla u susret. Dobili smo 33 radnika u slavni radni odnos. To je nešto što i otprilike se postigne za 5-6 godina, po 3, 4, 5, 6 primimo godišnje. Zašto? Zato što primimo iz sopstvenih sredstava i mrlo malo ko ode u penziju uđu ugovorene radnike. Sad smo dobili 33 ugovorene radnika, znači država ih plaća, sa 39 prethodnih, već imamo 72. To je mnogo lepše, to je već jedna petina od 350 koje danas imamo, a kao što sam rekao, 39, znači bila je skoro desetina pre toga. To je jedan dobar iskorak i iz drugog razloga, zato što su to primili mladi ljudi, bilo je nekoliko starih koleginica, možda čak i spremačica, koje su i po 50-ta godina i više imali, koji su čekali posao, i to je jako direktor sam zadovoljan, jer smo prvo rešili njima njihov gorući problem, a onda i mi kao firma smo, kao što i uvek pričam, podmladili se, to je jedna od najvećih vrednosti, kvaliteta i blaga firme je mladost. Ja kao direktor sam možda do sad 270, 80, 90 ljudi primio u stalni radni odnos i to je nešto što ostavlja se u budućnosti. Evo, jutro sam završio fizikalno lično nešto radio. Zaista sva mlada deca, vredna i stručna, i to je nešto što i u ovoj godini jedna od najlepših obeležja. Sve što je postignuto ove godine u specijalnoj bolnici Merkur je kako zasluga zaposlenih, tako i deo široke priče o napretku banje, u kojoj se sezona produžila na jesen i na početak zime, kaže direktor Stanojević. Pa je logično da nakon primanja u stalni radni odnos medicinskog i nemedicinskog osoblja, sledeći korak bude. Zanavljamo medicinsku opremu, redovno je kupujemo. Zanavljamo sve ono što postoji i u ugostiteljstvu, i u voznom parku. I sve su to neke sitne nabavke, ali 10, 20, 30, 50 hiljada ili 1, 2, 3, 5 hiljada dinara. To su meni takođe važne stvari, jer mi smo uspeli nešto što je takođe teško. Hiperinflacija je pojela zaradu. Nema više toliko velikog ostatka na godišnjim nivou, ma koliko smo mi pedantni, tačni, ma koliko se trudimo da pravimo uštedu u troškovima. I smanjila se znatno zarada i onda kad se kupi mašina za pranje sudova koja košta 32.000 evra, mi smo zadovoljni i srećni, kamoli o svim aparatima. Najnovi laser smo platili 28-35.000 evra. Upravo kupujemo Shockwave za fizikom koja je 10-12.000 evra. Igra veliki brojki. Jutro mi kažu treba im nekoliko ležaja za masažu, wellnessu i u akvi. Ležaj su 200-300.000 dinara. Sve su to profesionalne stvari koje se puno eksploatišu i onda mora da budu izuzetno kvalitetne. Mladi ljudi u menadžmentu, marketingu i svim radnim jedinicama specijalne bolnice Merkur su podstrek za direktora Stanojevića da svakog meseca pronađe način na koji će finansijski izjednačiti medicinski i nemedicinski sektor, za koji smatra da je jednako važan za napredak Merkura, kao i njegovi lekari specijalisti, fizioterapeuti ili terapeuti. A meni je, nama je kolektiv podeljen, 50% su medicinari, 50% su konobari, kuvari, spremačice i majstori, svi oni koji čine deo firme, i onda da bi nadoknadili taj manjak u plati, uveli smo stimulacije, te stimulacije onda odvuku nekoliko miliona mesečno, onda opet moram da pravimo sredstva i za te stimulacije da bi narod bio koliko toliko zadovoljan, a onda je zaista veliki problem i u banji, a onda i u Srbiji, a onda u Evropi velika migracija zaposlenika, i da bi sačuvali dobro konobara, kuvara, trudimo se da ih platimo koliko god možemo, i zaista imamo nekoliko novih mladih, baš dva izuzetna kuvara koje planiramo da sačuvamo na duže staze, imamo nekoliko mladih konobara i konobarica koje pokušavamo da sačuvamo, i teško je zato što je konkurencija dosta jaka, ona te tera na dobar kvalitet, ali u isto vreme
nude mnogo više i veće plate svim zaposlenicima, pa i tu ima migraciju u samom gradu. Specijalna bolnica Merkur je jedina zdravstvena institucija u Srbiji koja iz sopstvenih sredstava gradi hotel visoke kategorije. Izgradnja je počela 2019. Korona je radove usporila. Sada, rast cena u Evropi, pa samim tim i u Srbiji, dodatno prolongira otvaranje Merkur Palasa. Direktor Stanojević kaže da je plan napravljen i da će luksuzni Merkurov objekat biti otvoren. Jula, avgusta. Zašto? U septembru plan počinje ozbiljno vraćanje rata kredita svih i onda pokušavamo da on sad sebe oplaćuje, ali je mnogo važnije, napravili smo dobar plan, dinamiku završetka i što je važno, pokušavamo da napravimo i novi proizvod. Mislim da će Palas biti jedinstveni hotel u zemlji Srbiji, nećemo osim na zahtev pacijenata raditi klasičnu fizikalnu rehabilitaciju, relaks, banju i sve ostalo, pokušat ćemo napravimo da je luks hotel sa ekstremnom, ozbiljno drugačijom ponudom, da bude jedina destinacija za detoksikaciju, za personalizovanu ishranu, za kompletno relaks program koji će ući u svetski lanac takvih hotela koji će biti ekstremno kvalitetan i ekstremno skup. Ima li sluha država, da li možete da završite? Znam da zbog inflacije i zbog svega što se dešavalo u svetu, prosto ste... Država hoće i zaista dva, tri puta je bila stativa, što kažu sportisti, da dobijemo pare. Prvo je bila ta problem, ta hiperinflacija, pa se desilo malo stresa oko Kosova. Na kraju su bili izbori, pa je sve to odlagalo. Imamo zaista lepa, dobra obećanja i od Ministarstva zdravlja i Ministarstva za javno ulaganje, čak i od Ministarstva financija, da će da nam pomognu. Zadnjih nekoliko meseci sam aktivno i sa predsjednikom opštine koji ima daje izuzetnu podršku i Merkuru i meni lično. Napravili smo kontakte sa ljudima koji odlučuju i dobio obećanja da ćemo i sredstva da dobijemo u februaru, martu. Očekujem da ćemo to i raditi i ove godine. Ako ne budu nepovratne, onda ćemo da uzmemo kredit iz Fonda za razvoj. U svakom slučaju, otvorit ćemo i puno ćemo da se hvalimo i mi, i vi, i ja, našim zajedničkim uspjehom Vrnjačke Banje, a onda i Merkura. Kad biste ocenom od 1 do 5 ocenjivali 2023. koja bi to ocena bila? 3 plus, 4 minus. Hvala vam puno i neka 2024. počne sa Merkur Palace. Hvala, radujem se zbog toga. Hvala vam puno.